Čekaj, stisni kameru. Halo, halo, Pomakni se. halo. Halo, Mikrofon, mikrofon uključi. Tata! Halo. Pa di si ti? Ma, Ka nama kako malo si treba red? malo Kako snage, si? nam je sloboda dan. Tata! Ali, Ne čujem. čekaj, ovo je tvoj Ispadaš! brat. Narasla ti Ispadam. brada. Tu sam. Reci, je li opasno? Baš mu Je li dobro opasno? stoji. Ne, mislim, Baš ti čekaj. dobro stoji. Slušaj, Ja danas, ništa ne slušaj, znam. danas smo Ne došli čujemo te, Kaka! slabo Ovog čujemo. terena Gasi kameru, nije upalio usporava. Ja te mikrofon. reći, prije Kako ti prolazim, je, prije reci? dođem Kako ti je tu, tu? sve se Ništa točno. o nas ne čuje. Pitamo, kako ti je? Tata, A? ne znamo o Ma kako čemu te ne znam? Ne čujete. Tata, Dobre, daj, smije se, pišemo, smije se, dobro pišemo. je, veselje, Da, dobro je. i onda ovaj naš Napiši mu prijatelj, nešto. Šta da mu šta napišem? Šta? Zablokirat će, piši. Pa di? Tu, doli. Sprava, Pa ja šta ću ti kad mu pisam. signal Prazno. bude bolje? Prednjom, neće se Nije, ne zapamtiti čuje, tvoj vidiš da svoj priča brat. u prazno. Alo, jel me Ne, čujete? ne, Alo. ne, zablokira si, ne Alo. čujemo ništa. Alo. Ponovo zovi, zovi Blokiraš, posli. tata. Alo. Posli zovi. Blokiraš. Ne, zaledilo je. Anita Čeko. Daleko je Kandahar. Pa gdje si ti bila? Odakle te šparoge, šta je to? Reka mi je doktor, krećite se. Ma, krećite se, ali ne po zvizdanu, mama. Mogla si me zvat. Luce! A ovik ovako kad se mi lipo gostimo, ja se pitan, a što li on doli bidan jede? Šta jede? Ima ljude koji mu kuvaju. A, šta mu drugačije fali? Je to kad si doma. Luce! Di gori, tu sam. Di gori, ručak je, dođi vamo. To, vidi naše gliste. Je, ja sam bila mršavija od nje. Samo ja sam jela, a ti ništa ne ideš. Šta bi ja dala da sam se mogla udebljat? A mater ti je bila tanka ka grana, još i krive kičme. Udala se s 47 kili. A koliko ti imaš? Nemaš ispod 50, je li tako? 51, 2. Šta meni bija gušt vidite ono kad se curama dodiruju bedra, ono kad se trljaju dok hodaju. Gadljivo. Je, to je meni bija nedosanjani san. Uvijek sam jadna tu rupu između nogu imala. Man, čula sam tu priču, bila si premršavatila si se udebljat, wow. Dobro, ne moraš se derat. Gledam sinoć vijesti koje prikazuju nebitne ljude u narančastim odijelima što kleče. A sa strane im po dvojica s mačetama stoje. Zamaskirani. A neki treći s njima. Ovi jadni plaču, mole, sline. Jesam presolila. Bolje nego da je bio tavo. Mislim da su bili Danci ili Francuzi. A jeste vidjeli vi to? Mama, molim te, jel možemo ručat u miru? Dobro, Ajde. dobro nisam ništa rekla, samo kažem. Bidni ljudi, eto. Kombi je dole za 5 minuti. Pa, uzmi barem nešto. E šta? Opet ne želi jest, a? Ma ide na natjecanje, ne stigne. Koliko trči, bio bi red neko nešto i plati. A šteta, evo moje medalje ne vride u otkupu zlata. Pusti je, pusti je. Ja, nismo se pomolile. A nema Antonija. A di je? A s onim svojima. Ja stvarno ne razumim zašto on pomaže tim redikulima. Ajme, mama, što te grubo čut. Samo sam tila reći da mi je žao. Na što troši svoje vrijeme. Dala sam sve od sebe. Stvarno jesam. Ali zadnjih 50 metara kada mi je neko stavio tri utega na noge. Trener je popizdija. Izdera se i na mene i na sve nas u slačionici. Vika je da ne zna koje kurca treniramo jer uvijek zajebemo u najvažnijim momentima. Da imamo zečija srca i da samo čeka kad će nam se to obiti o glavu. Generalno u životu.
Onda je nastavio srat da svi previše žderemo, jeli smo banane. I da prestanemo jer nismo tuljani, plivači su tuljani. Njima treba mas da lakše plutaju. Mi trebamo biti pantere. Došlo mi je da mu nešto kažem, ali nisam. Nas vi smo na večer na šanku u hotelu pile kolu sa plivačima iz Slovenije. Oni su nas zvali. Ubija bi nas da nas je vidija. Srećom popio on svoje tablete pa ga niko živ do jutra ne može probudit. Poslije mene taj Primož, smišan, duga plava kosa, pita broj. Sanjinu sestru su dosad prstenjačila dva tipa. Gurali joj prste doli, užas. Ne znam kako to uđe. Najgore od svega je što je Sanja rekla da bi ona dopustila ako je se lik baš svidi. Jebate, svidi se i meni tu i tamo neko, ali neću mu pustit da mi igdje išta gura. Zašto jednostavno za sad lipo ne uživat u treningu i životu? Kad si ti došla? Nisam te čula. Šta radiš? A šta si ti budna, dvije ure su? Pa ti znaš šta je sinoć bilo? A, nije ti to ni reka. Ajde. Ekipa, dobro se. Koliko daleko? Dva kilometra, sve u redu. Nije to malo, to ti je kao da ode do Pazara. A koliko je ljudi poginilo? Ništa, par prosjednika. Ma ne brinite, na nama je auto blindiran. Mater je kuvala ručak kad je bio breaking news. Liko 19 godina se raznija na trgu. Ona se počela trest. To nije tu bio i sve vidio. Čekaj, postaću vam nešto. Evo, gledaj. Da vi to vidite, Badakšan. Koje siromaštvo. Koliko imaju godina te žene? Kaj Luce? Šta? Molim, pa reka mater. Nigdje nije bija manje od dva mjeseca i nigdje više od dvije godine. Za sad. SAD, Njemačka, Ukrajina, Somalija, Indonezija, Afganistan. Na laptopima imamo 17 foldera sa slikama koje šalje. Luce ih prebrojava. Većina njih je i udana. Već, odvratno. Pa kako se ismija slikat? Pa nije bilo muževa u blizini, eto. Pa ne čeka se kod njih dugo, ne. Tata, koliko često budu napadi? On je prikinija fak zbog rata i jednim dijelom žali zbog toga, ali neće priznat. Upoznala sam ga mjesec dana nakon. Pušio je duvan za duvanom i kao suvenir pohvalio mi se odma. Dobija ta dva gelera ispod slezene i dva pramena sjede kose. Dice nikad ne priča o ratu. Ma ne priča ni meni, niti ga pitan. Dovoljno mi je što ga se i sama sićan. Nikad mi nije bio onoliko blizu koliko mi je moga bit. U udruzi sam upoznao Salu i odmah smo se krenili družiti. S nekim ljudima jednostavno klikneš. On je samo godinu stariji od mene, ali nekad mi se čini kada je 5 godina stariji od mene. I mudar je. Lani se s otoka doselio u Split i taj njegov novi razred je bio baš očajan, ali je srećan on preko tetke odmah počeo volontirati u udruzi Dica za dicu. I odmah smo dali malu Megi. Taman je bila ostala bez volonterke. Ona ima, oni... A oni, retardirana je. Ima kose, oči, pari kineskinja. Oni svi te užasno brzo zavole. Meni niko nikad u životu nije reka da me voli onako kašta mi je to onaj dan, reka mali Juraj. Barba Toma i Juraj žive u jednoj velikoj sobi u prizemlju u centru. To je cijeli stan i onako sve siromašno, staro, ali njima dvojice je baš lipo. Sale i ja smo baš pričali kako im ništa ne fali. Volio bi to sve čači jednom pokazat. Svidilo bi mu se.
On baš voli ljude. Poslala sam primožu neke čačine slike. Ostaje paf. U zadnje SMS-u mi kaže: Danas sam 6 sati proveo sa stadom koza i stočarima. Pričali su mi o smislu života. Njima je dovoljno da koza nađe nešto za pasti i da se oni na koncu od nje prehrane. Eto, di ćeš veće životne filozofije. Mi tražimo previše. Mi tražimo previše. Ne brini, ako me ne budete mogli dobiti idućih 10 dana. Po selima je mirnije. A i super su nam ovi lokalci koji nas čuvaju. Ljudi svakako žive. Svega sam se nagledao. I mogu ti reći da sam svakim danom sve zahvalniji. Svakim danom sve zahvalniji. Ljubim te. I poljubi dicu. Aha, uvijek mi se doktor čudi kako mi je dobra krvna slika. A madi neće, a pogle ručka. A, ja nisam nikad ovako kumala ka vaše mater. E, Toni, a hoćemo se malo pomoliti, a? Baba hoće da moliš. Da, šta? Ne, dobro, neću ja ništa, nego ti to nekako lipo. Bože, molim te da... Hvala. Ajde, oladit će se sve. Bože, blagoslovi hranu i nas. Amen. I hvala ti što je sve dobro prošlo u Bašašaru. Badakšan. Bagdaškan. Badakšan, baba, Badakšan. Bašakšan. Dobar tek, ljudi. Amen. Nije njemu lako. Ma, stres je to. Tu sam tila reći. A šta će ako mu ugovor još vridi? A di ćeš ti? Toni! Pusti ga. A šta mu je? Sve se čuje. Ja ne znam kako si ti mislila na oruča danas. Mogu. Aj leć, molim te, aj, aj. Šta ćeš reći, babi? Ne razumijem zašto si ga uopće tirala. E, zvoni nečiji mobitel. Piše Sale. Čača. Ko je to, a? E, da se javim. Mama, ne javljaj se, ne javljaj se, ništa ne triba. Halo? A? Pa šta si, sam rekla da se ne javeš? Evo, daj, evo, tu je čovjek. Na liniji je. A? Na liniji je. Halo? Ej, dobar dan. Dobro je. Je. Ma dobro, to su te faze, jel pa? Zašto Sarin Čača zove? Čovjek te doveza si noć. Isperi usta okolo ti je sve. Ono nizam tija. Ko ti je dao piće? Niko. Te, kad su došli ovi neki, a oni Rico. Rico je bio tamo. A ova cura iz udruge koja je slavila je njegova rodica i onda je on došao. Sam je došao ili s nekom curom, Rico? Ne znam. I onda ona je otišla na trafiku po piće. I šta si pija? Jednu pivu. Od kad ti piješ pivu? Pa sinoć sam proba. I od pive si se one svistio. I neki liker od višnje i medica i onda još neko donio vino. Koji si ti debil? Ne mišaš pića, to i ja znam. Ja sam skroz normalan i onda me nisam mogla stati na noge. Ne znam je li ti razumiš, ali usred noći su nam zvonili na vrata. Mater je skočila na noge, počela vrištat, nije znala šta se zbiva, ko zna šta je ufilmala. Mobitelj joj uopće nije zvonio iz nekog razloga. Morala se smirivat. Nije oka sklopila do jutra, onda i meni nije dala mira. A kakav je Salin Čača? Čovjek. Donio te do kreveta. To jest, još jednom si se izriga po hodniku. Mater je to čistila kad si zaspao. Oprosti.
Ali sliče je on i Sale. Čača njegov. Jel su pričali s vama? Nisu. Čovjek je samo rekao da je prvo došla hitna i da su ti oni dali glukozu. Onda si došao malo sebi. Mater se baš razočarala u tebe. Ležao sam prvo na travi, tog se sićan, a onda na pjesku. I dok sam tako ležao, u jednom trenu sam čuo samo Salin glas, tu odmah blizu uha, ali ne znam šta je govorio, nisam ga mogao razumjeti. Držao me za ruku dok mi je priča i nije ju pušta. Ruka mu je bila skroz mekana, kao neki jastučić. I zamislio sam da sam cili legao u tu ruku. U jednom trenu između svitla i mraka, Sale i ja smo se, ne znam kako, digli u zrak i krenili lebdit. Ka dva balona na heli, ono zavezani jedan za drugog. Čača bi me uvijek navečer nosio u naručju od auta do stana, a ja se pravio da spavam. Iza sebe sam čuo more. Taj mali je onda zva svog čaču i onda su ga oni dovezli. U 3 ujutro. Ja sanjala nešto i odjedno zvono. Sve se spojilo. Gledam poslije mobitel, tamo samo crni ekran, ništa. Aj, jesi popila šta? 2 persena. Ma neka si. Ma treba on jest dvopek, pit čaj. A mogla si mi odmah reći. A to što mi nisi rekla? A ja se čula s mužem. E, ljubavi moja, čuješ ovo drnanje? To po nekoj kaldr mi pičimo. Javim se čim uvatim normalni signal. Sve u redu. Jako mi je ovdje. Poljubi mi dicu i nadam se da ste mi svi dobro. Ajde, volim vas puno. Ajde, ovako, ti lipo sidi, a ja ću nas guvat kafu. Deset puta 200 metara, 600 metara, 800 metara, 10 puta 300 metara, 400 metara, kilometar, 10 puta 60 kila, polučućanj, 400 metara, sklekovi, 200 metara. Do ujutro neću ništa jest. Žuljevi na desnoj nozi su mi počeli pulsirati. A drugačije je to kad je čača doma. Mada, imaš i ludih očeva, pa je bolje da nisu s dicom. Bar ste sve riješili. Više vam ništa ne visi nad glavom. A šta mu fali? A, jel mu fali nešto? Neka se izriga. I sve izbaci. Što god da ga muči. Svakome se može dogoditi. Sestra je meni lipo rekla. Gospođo, sve vam je ovo od stresa. Cili taj tumor je nakupljeni stres. Sve što ste skupljali kroz godine, a niste izbacivali. Ja sad njega ne mogu nazvat. Evo, ni da je nešto gore. Tvoj čača i ja se nismo nikad razdvajali. Mali, to nije dobro. Još od meni nije da pričat. Ti ispred svog možeš govoriti. Još najbolje da šutim. A on bi meni... Muči, šuti. Šta ko ima znat što se tebi u kući događa? A ja volila društvo. Ali nisam ušutila, rekla bi ja njemu. Toj čača nije bio loš čovjek. Samo nekad nije ima takta. Hoćeš još kave? Zna bi se on i zasravit. Pa bi poslije pita. A jesam li stvarno bija grup? Jesam li? A bilo bi njemu žao. Ali nije ti to mene ni malo diralo. Hoćeš kave još? E, pusti kafu. Hoću reći. Nije bilo puno zajebancije sa mnom. Rekla bi ja njemu. Nisam mučala.
A sjećaš se ono kad me istuka? Aha. Kad me istuka? Ti nisi ništa rekla. Ama baš ništa. Ništa nisi rekla. Samo si šutila. I onda su nam došli gosti pa si im rekla da sam u sobi i da učim. A ja u stvari nisam tila izaći. Ili nisam mogla. Ili oboje. Sinoć sam u snu bila gola u bazenu nasri pustinje. Bila je noć i bazen je bio pun žena i cura, sve gole natiskane. Stala sam odmah uz rub, voda mi je taman prikrivala cice. Bradavice od ove cure koja je stala kraj mene, imala je nekih 20 godina, izvirivale su iz vode i samo te bradavice bile su veće od mojih cica. Gigantske, špicaste, ogromne, ljubičaste. A i cura je bila pinku deblja. Izgledala je kada joj neko cilu namaza slojem sala, kada treba izgubi 5-6 kila i bit će na mistu. Gori je paradirala hrpa muških s puškama, bradati svi. Ta cura pored je odjednom počela šaptat kako će sad krenit vadit vanka sve djevice. I čin je to rekla, oni su počeli vadit neke cure. Krenila sam se grbit da izgledam šta ružnije. U daljini sam vidjela Sanju, ali ona mene nije. Čim su nju i cure oko nje krenuli povlačit, počela sam sebi doli zabijat nokat, kaži prst, i gurala, gurala, baš ono pritiskala, i odjednom je samo uša. Ništa nije bolilo, krenilo je teć malo krvi. 100 godina nisam vidjela krv. Bože, znam da sam zasra i da sad ispaštam. Ako ja ovo još jednom napravim u životu, onda ono nisam ništa ni zaslužio više. I molim te da se Sale javi. Jebate, udavit ćeš se. Kako si mi ti, bla, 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 kako je Tonči, ne javlja se, pozdravi mi mog Tonči, a šta da mu napišem? Ajde, brate, nemam cijeli dan. Pa šta, meni nije posla poruku. I zašto mi Sale ne odgovara na poruke? Šta? Ma ništa. Šta će slat vi iste? Neš mu reći da si se napija. Ali mu mater rekla. Bla, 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 i to nije dobro. Javi se kad dođeš u neki grad, pa pričam. Poslano. Ti bi se treba počeo baviti sportom. Biće si se i napijer, nemaš pametnijeg posla. Ako si me ti došla tlač, taj ča. Ništa ja tebi ne govorim, samo kažem. Otpala su mi dole 4 nokta. 2 na livoj, 2 na desnoj nozi. Ha, ništa. Morala sam otići u doktorice. Rekla je prvo da su žuljevi strava, triban ih mazati, strogo mirovat. Se realno ne mogu potrčati od bolova, a ima neki žešći pad energije. I onda me iz čista mira tražila da se skinem u gaćice i topić, išla me vagat. Ispalo je da sam masu mršava. Pa šta, i mater je bila. Iduće pitanje, menstruacija. Počela sam se izmotavati, žena je skužila, zvala mater. Sve bi ovo lakše podnila da ne osjećam kako mi se noge lipe jedna za drugu. Udebljala sam se. Gadljivo. Pa bar malo dođe. Na dan, dva. Kap, nešto. 7 mjeseci. Pa šta mi nisi rekla? Ne koristim uloške, mogla se skužit. Molim te, ostavi taj mobitel i pričaj sa mnom. Tribala si mi reći. Još mi je bolje ovako. Ma kako ti može biti bolje? Ne boli me, ne curi, ne smrdi, nije mi drobna puvan. Uostalo, ona mora nima dicu. Ma nije to zbog dice Luce, to je zbog tebe, hormoni, to se sve poremetilo. Bože, 7 mjeseci. Ma, jesi ti to namjerno krila od mene? Pa, mislim... Gdje mi je mobitel? Toni! Toni! Šta je?
Ne znam, di mi je mobitel? Jesi ga vidija? Ne razumijem zašto mi nisi rekla. Zašto? Molim te, pusti taj mobitel više. Ne diraj mi mobitel. Imaš propušten poziv, čače. Piše muž Afgan. Koga zoveš? Čekaj, ovu svoju zove. Jel se tebi čača javlja? Zašto nju? Di je sad čača? Mama, hoće se javi čači poslije. Ma čekaj, čekaj. Morate primit. Koja drama. Šta sad? Ono, sad ću se samo po cijele dane skidati ispred doktora. Ja, sad je gotovo, sad se morat udebljati. Toni, prestani se zajebavati. Halo, dobar dan. Ovaj, je... Asti, šećer na kraju, primož. Napisa mi je da bi me i on rado vidio u gaćicama i topiću, a još rađe bez toga. Odgovorila sam mu samo da ne mogu virovat s kakvim debilom, imam posla i neka se napuši kurca. Evo neki trener. Ma pizdun. Rekla sam ti odmah. Ona ništa ne jede. Tu nešto nije dobro. A navodno i on povraća ka puno poide. Ma, lud čovjek. A kaže Luce da je svašta prošao u životu. Nije ni njemu bilo lako, navodno. O, svašta prošao. A šta smo mi prošli? Sad meni treba persen. Hoćeš? Neću. Daj mi rakije. Luce mu je poslala poruku da ne smi trenirat neko vrijeme. Trima, ona to skroz odjebat. A što je rekla ona tvoja? A šta je rekla? Šta će reći? Triba, jest, razumiš, malo su se jajašca ulinila, pa sad nisu spremna za oplodnju, ali sve u redu, hvala Bogu, anatomija i moglo je biti puno gore. Kaže da joj dođu tako balerine, gimnastičarke, manekenke, sve slične priče imaju. Luđaku treba licencu oduzet. Koliko će još cura uništit? A dobro, evo, nije uništija Lucu, da kucne. Dobro, kako nije? Cura pa da nema menstruaciju i da izgleda kao muško. Ona ne smije više ići tamo. Čuješ li me? Neka lipo upiše ples, ako će sport. Neka pije kavu na suncu, izlazi vanka, spava do podne, a ne po cijele dane ka konj trčat. Ma kome ona trči? Što je tebi sad? Ja mislim da sam ja kriva. Sala je odlučila da vjerojatno više neće dolaziti u udrugu. Reka je kada ne stiže. I poslao sam mu još jednu poruku i pitao to zato što sam se ja napija. Reka je da ne zna o čemu pričam. Molim te, javi se. Kasno sam vidjela poziv. Javi se kad vidiš. Sve je okej. Okay. Mislim, ono, hoću da se čujemo. Ajde. Napisa mi je da je dobro i da je u tom nekom gradu Bagramu. To je negdje blizu Kabula. Posla sam mu poruku, pita ga zašto je tebe bija zva. A zašto je zva? Da te čuje. Idu onda prema Kabulu pa će te kasnije nastaviti za Kandahar. A šta misliš kad će doći tamo? A, nikad. Staju u svakoj pripizdini. Pita sam čaču kad se vraća za stalno. Reka mi je da se ne opterećujem, da vrijeme brzo prolazi, brzo će on doći, brzo će se vratiti. I uvijek to kaže. A mater mu još nije rekla. A jesi ti išta primijetija na njoj? Na Luci? A ona se uvijek ljuti kad joj nešto kažeš. Pičku materinu, njega nikad nema. Molim te, ako vidiš da joj nije dobro, reci mi. Ako ona nešto podijeli s tobom, reci me, molim te. Ne može? Mm-hmm. Jesi ti dobro? Ja? E? Jesam. Nemaš nekih problema? Jel te muči nešto? E, ništa me ne muči, dobro sam. Ali ono kad si se napija je... Oprosti, mama, ono je stvarno bilo grozno. Reka si mi, ja sam govno, ja sam ništa. Ja? Tebi? Da, za sebe, da si govno. Stvarno? A zašto si to rekao? Nemoj to misli za sebe. Bolje da se ne sićaš. Možda nisi stvarno to mislija. Dobar si ti. A kad ćeš reći tati da sam
da sam... A te brine šta mu nisam rekla? A kako si ti? Ja. Ja sam... Glas je baš nekako isprekidan. Tih. Kako je uzdahnula. E, sam stvarno ono rekao na glas. Napokon. U sobi se. Je li moguće da se mi čujemo i vidimo? Vidi je. Ogromna. Kakva je sigurnost? Ajde, pojačaj malo to svjetlo, ne vidim te dobro. Sigurnost vrhunska. Hotel 5 zvjezdica. Najbolji u gradu. Vidjela sam da se zvao onaj dan, ali toliko je sve bilo kaotično, nisam se stigla javiti. Pa... Lipo izgledaš. Ma oprala kosu samo malo. Fališ me. Mislim, tila sam baš da se ovako čujemo malo. Nije se dogodilo ništa strašno, nego... Čekaj. Šta? Samo čas. Čekaj. I hear some Skype going on. Come on, man, let's go. Sebastian, no. You go, or you can wait me downstairs. Okay, man. Yeah. Your call. As you wish. Doing something. Yeah. As you wish. Yeah. See you. Sorry. Sebastian, kolega. Mm-hmm. Trebam s njim na neku službenu večeru. Večeru? Da, vozač nas već čeka, pa neka čeka. Šta si pričala? Pa šta nisi mogao otkazati to? Ma, kako da otkažem? Pa, veleposlanstvo je organiziralo... Svi su došli ad hoc, jebi ga. Reka se da možeš po ure pričat. A mogu, daj. Možemo. Aj, pričaj. Nismo se čuli kako triba 2 tjedna, mislim. A gdje su dica? Tu su dica. Ne mogu ovako pričat. A šta se ljutiš odmah? Pa ili ćemo kako triba, ili ćemo se čut sutra. A ne znam šta hoćeš da ti kažem. Pola sata nisi mogao izdvojiti. Ma da znaš u kojem sam luđačkom temu. Po ure, naš. Ma, čekaj. Šta radiš? Šta? Sebastian. Listen. My wife needs me. Ma šta je tebi sad, boš? You go. I will find some other driver. Zašto to radiš? Yeah. Don't worry. I'm fine. Yeah. Thanks. Bye. See you. Bye. Evo, po ure. Evo, ajde pričaj. Ma pod jebenim stresom sam svaki dan. Pa puca se na svakom koraku. Ma ne mogu vjerovat da praviš dramu oko ovog. Pa ne idem ja ovdje po večerama. Ovo je jednom u 3 mjeseca. A ne mogu se opustiti jednom u 3 mjeseca. Evo, neću uopće ići na večeru. Neću, eto. Meni fali da se češće čujemo. Nije ni meni u redu da se ne čujemo po 2 tjedna. Pa ja uopće ne znam šta se s vama događa. A teško mi je. Ajmo se čut sutra, molim te. Hoće sam. Pričaj. Šta ima novo? Šta jedete na tim večerama? Kakva je spiza? Ništa posebno, pa bolja je tvoja. Evo, zaželio sam se pašticade, recimo. Ne znaju to dobro napraviti ovdje. Pa, glupo mi je da se svađamo oko ovakvih sitnica, ali jednostavno smo pod takvim pritiskom svi. Pa ovi manijaci se svaki dan raznose po trgovima. Zalete se u masu krvima posuda. Nedavno je od mog kuhara... Sina strada, 16 godina. Mali bija na praksi u gradu i ode glava. A ti onda uopće pametno ići na tu večer? Pa, stranci su tamo, duplo osiguranje. Možemo i sutra pričati, ajde, kad budeš moga. Pa, nemoj mi se ljutit, jer se ljutiš. Ma mislim, ne ljutim se, ono... Ma jebi ga, ma neće ni ovo vječno trajati. Kad si slobodna sutra, pa da te u miru nazovem. Ujutro. Radim ujutro. Zovi popodne nekad. Aj ti se javi. Nemoj da mi se ne javiš. Aj, ljubim te.
Ljubicu. Ajde, ljubi nija tebe. Strah me. Ne znam čega, ali me strah. Luce je izgubila Mengu od gladovanja i forsiranja. Ne znam kome se dokazuje. Trener joj je manijak. Toni se napija, ne znam zašto, ne zna ni on. I da nije bilo tih prijatelja, tog prijatelja, mogao je ostati sam. Ispovraćan, ja ga ne bi našla. Ugušija bi se, ja sam spavala. Mater mi nije dobro. Pravi se da je, ali nije. Pitanje je dana kad će joj to sve buknit. Ne želi uopće pričati o tome. Ma ni ja ne želim. Sama sam u svemu. A za tebe nije humanitarno bit doma. Tebi je to dosadno, frustrirano, naporno, puno dosadnih priča, ti sa svojim velikim pričama u kojima spašavaš svijet. Ja ponekad spasim jedno popodne i to mi je dovoljno. I nemoj mi pričat o novcima. Nemoj. Nama ti tvoji novci zapravo više i ne tribaju. Nas troje bi mogli i od moje plaće živit. Znaš šta ima novo? Dobila sam želju biti sama sa sobom. Želim biti sama sa sobom. Tipkaš cijeli dan. S kim? Jel nešto? Sale mi je otkaza bicikle. Uspjeli smo se napokon dogovoriti i rekao je da bi baš tija s menom pričati, onda te iz čista mira. Zbog toga si down. I odustao od udruge. Pametan momak. Šta će tamo? Možete se družiti bez te dice. Sad mu je možda uletilo nešto. Možda ga je mater nešto tribala. Nije ga tribala jer mu mater živi na otoku. Šta ću ja reći male Megi, Juraju, Barba Tomi. Šta? Ne, ništa. Reka je da bi tija upoznavati neke druge ljude, a ne samo visi s dicom. I dobar mu je odjednom i onaj Rico i ta cijela njegova ekipa. Možda ga ja nazovem. Koga? Salu. Ma koji je tebi? Me to ni dramatiziraš. Nije onako kako si zamislio odmah depra. Daj vladi malo. Što ti imaš petljatu ovo? Nisam te ni tražio, ni... Samo sam tila da zadržiš bar jednog prijatelja. Ti mi se javi. Ti imaš onu svoju Sanju i šta? Ako i nju. Ne znaš ništa o meni. Ja sam mislila da si ti malo ostala s tim treninzima. Trener mi stalno šalje poruke, moli da se vratim. Jednom sam se pokušao družiti s ovima iz svog razreda, ali nisam moga. Stalno su pričali o drkanju, o tome ko je koliko duvana uspija čači ukrasti. Znaš koliki mi je rekord u plenku? Plenko, ovako kad miruješ u skleku. 4 minute. Preteško je, probaj. Kad budem išao na faks, ako budem, a to se baš nadam, ja bi ići izvan Hrvatske. Molim te, Bože. I u neku zemlju čiji jezik uopće ne znam i di sve učini s početka. Nemoj mi se onako obraćat više, to mi smeta, okej? Poslala sam Primožu poruku. Vidija i ništa nije odgovorio. Stalno objavljuje neke glupe slike s bazena. Lajkala sam jednu. Još 2 dana, ako mi se ne javi, izbrisat ću broj i blokirat ga na fejsu. Kad smo bile 5. razred, Rico je Sanjinoj sestri rekao da bi me jeba. Gledaj u neku sliku sa Sanjinog rođendana. Ovu malu bi jeba, tako je rekao. Trčiš i ne misliš ni o čemu. Samo trčiš i trčiš i briga te za sve. Jebe ti se za sve. Samo trčiš. Baba je rekla materi, čuva sam ih, da će ako se Luce vrati na trening, ona otić tamo i sve zapalit. Thank you.
Tri auta puna eksploziva su se zabila u Čačin hotel. Aj, sve je dobro, Čačavan je dobro. Uspije pobić u bunker i sad su ih izvukli. Zva je mater iz bunkera. A mater ti je čula ove kako pucaju po vratima. Poginila je jedna njegova kolegica. Koja? Ona Makedonka. A dvi ure su bili unutra pa je upala vojska i izvukla ih. Obična vojska, ne teroristi. Molim te, nemoj to paliti, molim te. Prvo se jedan auto zaletio u ogradu, to je sve eksplodiralo, poginuli stražari i oslobodio se prolaz za druga dva auta. Alo, a... šumi. Alo, ne čuje ništa. Alo, e, ništa ajde, se ajde, ne čuje. Ajde, smiri se, bit će ispala veza. A... nedostupno. Ma ja ću se ubit. Veza je loša, šta ćeš se ubit? Šta, e? U US ambasadi sve ok, volim vas. Super, sad će njemu biti dobro. Ipak su to Amerikanci. Koliko je ljudi poginilo? Sale, nedavno čita članak u kojem su pričali o najsigurnijim zemljama na svitu. Računali su po nekoliko kriterija. Kriminal, ubojstva, teroristički napadi i vojna stabilnost. I reka mi je da je prema toj listi Hrvatska na 28. mjestu. Island je na prvom. Afganistan na zadnjem, najgoren. 163. Čak je i Sirija na boljem mjestu od njega. Na 162. Pička ti materina sebična, da ti pička materina jeben ti mater, idiote. Ona Makedonka je izgorila. Tuširala se u svojoj sobi kad je opalila eksplozija i strčala je gola iz kabine. Umrla je nakon uru i po vrimena. Onako se cijela izgorena, tresla na podu i smrzavala. Ja sam toj ženi jednom zaželila zlo. Ono je bilo na svim vijestima. Sigurno je bilo i u Sloveniji. Hoćeš li se ti uopće vratiti? I kakav? Koliko puta ćeš idući put kad se vidimo, ako se vidimo, past s kreveta dok u snu budeš trča, znojan i proganjan? Kime se ti cijelo vrijeme boriš? Ajde, spremite se, baba nas vodi na ručak. Ne, ne, ja ne mogu, imam udrugu. Ma ajde, spremaj se, svi šta je, idemo. Ali tebe možda zanimaju bicikle? Mislim, to ti isto kao dobar trening. Ljudi, tako, ono idu po otocima pa istražuju. Ja ne znam zašto ti uvijek misliš da mene mora zanimati. Luce, sve Luce, šta... Luce, aj, aj, jel bi malo šminke, dođi. Šta? Ma ima ti jedan novi ruk, vidi. Vidi, baš ti postati, aj probaj. Govorne pošte. Nakon zvučnog signala ostavite poruku. E, pa di ste vi? Ma, ti ja sam vas samo čut. Falite mi. Razmišljam da kupim kartu za kraj mjeseca. Ali nisam siguran hoću uspjeti izaći baš tada. Hoće mi dati, ovi moji. Sad se opet zagužvalo s poslom. Probat ću nešto iskemijat. I svakako računajte da će to biti vrlo skoro. Puno vas sanjam u zadnje vrijeme. A imam nekih novih slika. Neke ne smijem ni pokazat. Malo su brutalne. A di ste? Aj, javite se. Ljubim vas. U današnjoj emisiji slušali ste Daleko je Kandahar, Anite Čeko.
Igrali su Lana Barić, Nada Abrus, Tina Orlandini, Luka Knez i Zoran Čubrilo. Redatelj Mislav Brečić. Ton majstor Dalibor Piskrec. Urednica Kristina Kegljen. Hrvatska radiotelevizija. Dramski program Hrvatskog radija 2024.